Ćao svima ljudi, dobrodošli u još jedan gameplay. Danas igramo Rainbow Six Siege, nastavljamo pustolovine u Rainbow. Tako da, ajmo da krenemo. Prva runda napadamo. Da vidimo šta ću da izaberem. Naravno, šta ću ja da izaberem, uvek volim da bombardujem ljude. Tako da, krećemo. Inače, ovaj game će biti malo teži od drugih, tako da pripremite se. Evo ga ljudi, krećemo da napadamo. Prvo tražim bombu. Tako da, da, se moramo naći u bombu, bit će malo zajebana situacija, ali polako. Više, malo sam se zbunio na početku, gledam, gde je bomba, gde su joj staklili, evo, našao sam je, odbio sam ja našao iz prve. Znači, našao sam prvu, malo je bilo zajebano da me ne ubiju. Znači, svi mi puce beži. Našao sam i drugu, druga bomba je bila ovde. Kao što vidite, našao sam, ja sam našao sve, jeee. Znači najviše pojene, dobijete baš puno pojene kad nađete ovo. Da označite, znate šta vas očekuje, znači ono... To je to. Svi su riknuli na samom početku, ja sam ja mislim bio prvi odmah na samom početku. Ali bukvalno na samom početku. Evo ga, tu smo. Ovo se neki tu neki pištolj, ovo mi se pištolj nikad nije svidio, ne znam, nekako nije to to. Ali dobro, znači tu sam gledao gdje su kamere, a kamera je bila, vidim, sad vidim gdje je kamera, pošto su dodatni komentari. Ali onda nisam vidio. Ali dobro, ubio je neko, valjda. Znači tu sam htio da postavim ove bombe, ali ovaj lik je razbio zid, tako da ništa od toga nije bilo. Ali dobro. Tu nisam znao šta da radim, gdje da idem. Jer ono, bombi bila odmah tu, a ja nisam mogu, gdje ću sad da idem. Vidio sam da je tu, ali znači on je bio odmah tu, ali nisam mogao da ga skijem, da sam imao samo granatu, piii, ubacio bi to. Sad sam tu stao, razmišljam, brate šta da radim, gdje da uletim, ali išao sam kroz glavne vrata, tako da. Tu sam malo failovo na samom početku, ali vidjet ćete, evo kamera, niko ne gleda u kamera, znači ono, eto jedan lik manje, ja sam tu pobegao odmah gore i dobro sam uradio. Ne, prvo sam stavio ovo. Ja mislim da sam ubio jednog lika, ajde vidimo. Nisam, ono je kamera, odmah da je off. Jedan, bio je iza mene jedan lik, sad ćete vidjeti, to je bio i dole, eto, tu sam ja mislim ubio već jednog lika. Eto, kao što vidite, jedan lik je pao, ubio sam i ovog lika. Ali, nažalost, lik što je bio ovde, vidio me i to je to. Jel sam ubio me, skinuo sam mu malo manje od pola delta. Ali to je bilo 33, ovo je bilo malo zeznuto, ali uspješno, vidjet ćete na kraju. Eto, ovaj lik je mogao dvojicu da ubio, samo da je došao. Evo, dobio sam asist, kao što ste vidjeli, 31. Ovo je bio napad, gledajte ovaj kill sad. Gledajte sad ovo. Tu sam imao, ne znam ja koga sam bio. Gledajte sad ovo, ovo je bilo meni smešno kad sam gledao, gledajte sad ovo. Lik prošao ispod njega, ja ne vjerujem. Defend, ljudi, idemo druga, prva pobeđena. Evo ga, ljudi, krećemo da napadamo, to jest ne, da čuvamo ovu. Ja sam malo pogrešio, uzao sam ovog sa strujom, tako da, what? Da, tu sam, on ja gledam, what the fuck, šta se ovdje desilo, što ga je ubio uopšte? Tu smo ja mislim i pukli, to je 100% drugu runu smo pukli. Možda da nas je bilo petor, možda bi uspjeli, ovo je našu bombu. Mamicu mi nego. Nema veze, ovo sam tu teo da... Zabarkadiram, ali nisam. Sam već sam struju, jednostavno da ne mogu da stavim ništa na njega. Tu sam ništa stavio ovo i struju, jednostavno ako bi neko ušao, on bi bio, ne bi mogo da izađe iz te... Ove zamke. Ubila bi ga struju. Tu sam stavio isto, ja mislim struju. Da, da. E sad, ovo smo jako... Bili smo, ili smo bili na lošem mjestu. Ja mislim da smo bili, vidite, sve otvoreno. 100 prolaza, ne znaš gdje da se štekaš. Baš je bilo loše mjesto, ako mene pitate. Rekao sam šta sad branim, gdje da budem. Nisam znao ja na početku gdje ću da budem. Ali na kraju... Sam stao ovdje i u suštini nisam bio baš toliko, ubio sam jednog dvojicu možda maksimum, tu ćete vidjeti svi su odmah crkli, svi, ja sam ostao zadnji.
Znači, gledajte sad ovo, oni uleću ko Rambo i dobro su uradili. Svugde je eksploziv, znači ono, ne znaš gde da ih čekaš. Ja, tu će se biti jedan lik. Baš tamo, napred, tu sam isto, tu mi ovo isto mogu ući. Gledajte, eto, 4v4 već. Eto. 3v4, sad će biti 2v4, ono, eto, 2v4, mnogo su moji likovi brzo izginuli. Ja sam znao da je tu, ja mislim da sam ga i ubio, pa da, eto, je dobio headshot odmah. Tu je odmah i onaj izginuo, sad ćete vidite. Znači, eto, ja sam ovog sam isto ubio, da, ne, samo je pao dole, nisam ga ubio. Tu nisam znao šta da radim, da li da reloadujem pušku ili da ne reloadujem. Tu mi je bacio flash, nisam znao šta da radim. Ovo je bilo zajebana situacija. Ali, reloadovao sam ipak P90, znači nije P90. I tu, ono, nisam znao iskreno. Eto, tamo je bio i čekao me i to je to. Drugu rundu smo izgubili, ali vratit ćemo se, ne bojte se. Evo ga ljudi, krećemo da napadamo. Prvo nađemo bombu, uvijek mi se desi to da otvorim Steam gdje krećemo. Inače imao sam dva deta, dva killa i dva assista, ako sam dobro video. Tako da penjemo se ovdje gore da nađemo tu bombu, ali neko je našao pre mene. Oba dvije bombe, zanimljivo. Ali ja sam ih označio da vidimo šta nas čeka, pošto dosta je bit, nije bitno samo da nađete ovaj bombu i da vidite protiv koga ono, to je s koja klasa će. Protiv koje klase ćete ići, to je isto dosta bitno. Sad samo čekamo da počnemo game, 4, 3, 2, 1, kabum, idem. Ovaj Kalaš mi se sviđa, ja mislim da je Kalaš, ne znam, sad ćemo tu da uletimo ko Rambo, ja ću postaviti na zidove, ono. Ovaj lik je uleteo, to jest ide gore, okej. Tu inače, ja mislim da smo ovu rundu pobedili. Vidjet ćemo sve u svemu. Tu nisam znao što da radim, da li da uletim. Ali lik je razbio, tako da vjerovatno bi me ubio iz prve. Tu sam ga malo zezo, sad malo ono, znate već. Sad ćete vidjeti, malo sam ga zezo. Nisam jednostavno smijao da uđem jer znam da bi me ubio. Jednostavno nema, ne može. Čiko, prvog vidi, gledajte, ovdje sam ga malo zezo. Hop, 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 hop. I onda sam pobjegao gore. Ovo je nešto tu blebeće. Ja tu u suštini nisam znao, da, tu nisam mogao da stavim. I onda sam ušao ovdje, inače ovdje nisam znao da može da se uđe jedino, eto sad sam provalio. Tu sam evo uleteo. Nisam baš bio siguran da li da uletim, da li da ne uletim. Ali ja rekao što mogu drugo. Tu inače gledam ono... Došlo mi kad ću vidjeti da padnem, ono, nisam znao gdje sam gledao. Ja rekao, ajde siđem, pa da vidimo da li ima nekako uopšte. Onda bio sam isto dosta izgubljen. Ne znam, nekako... Zajebano je, ono. Možda bude, bukvalno bilo gdje, ne znate gdje možda bude. Jedno sam, čekajte, polako. Ovo ljudi su samo na slušalicama, preporučujem da si igraju, inače... Teško, teško. Sada sam tu trčao, pa stao, pa trčao. 5v3 je bilo ovdje. U rundu smo dobili easy, ovo nije bilo toliko teško. Ovdje je lik uleteo. Tu sam ja postavio ovo, ja mislim da sam nekog iskinuo. Idemo ka bum, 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 bum. I da vidimo da li sam nekog ubio. I jesam, da, jedan je pao dole. To je to, sad ću staviti još jednom ovdje. Idemo. I tu sam uništio samo nešto, ali dobro, onaj lik je već pao. Tako da tu će jedan, ja mislim sad da razbije. Tamo ne možeš prijatelju da staviš. Ja sam tu stavio i rekao, ajde kabum odmah. I to je to. Ha, ovi stavi ga ovdje, pored mene. Ok, begaj. Ovaj priča nastup nešto, ne znam šta, gledat ćemo dobro. Inače, ovo je bio lik koga sam ja ubio, tako da sad sam ga i dokrećio, jedan ga još jedan i suštini ne znam kako me ovaj ubio, kako ja njega nisam ubio, pre sam počeo pucam nego on,
A možda im head of league. Znači gledajte sad ovo. Verovatno sam dobio head, ali eto to je to. Runda 3 pobeđena. Inače prvi sam bio sad. I krećemo ljudi. Sada moramo da... Idete, ovaj bombu sačuvamo, tako da držite se jer ova runda će biti najbolja do sada što ste vidjeli od mene, ja mislim, tako da pripremite se. Držite se jer neće biti lako. Postavljam prvo kamere, to je onaj što se sa Season Passom, ako kupite Season Pass dobijete ovog lika besplatno, ali ako ne kupite, morate dosta da igrate za njega, tako da... Inače ovo mesto je bilo poprilično dobro. Jer mogu da vam dođu samo ono, ova vrata sve tu da stavimo i to je to. Gledajte, ovo nije bio lako, ovaj game sam mogli lako da izgubim i onda da... Ono, match point je tu, ako izgubimo onda idemo još, ako pobedimo, onda smo pobedili, ali ceo game je bio na meni, sad ćete vi da vidite šta je ovo bilo ludilo sad. Gledajte samo. Tu sam stavio ovaj štit, malo sam ga pomerio u levo. Ali štit mi ništa nije pomogao, vidjet ćete i zašto. Mislim, pomogao mi je da me ne ubije totalno, ali vidjet ćete. Šta pričaš, prijatelju? Tu sam se malo zezao i čekao jednostavno da dođu. I kreće akcija. Znači, ja sam ostao na kraju sam. Vidjet ćete, neću ništa vam kažem, gledajte ljudi. Bilo je ludo. Mogu je dođe samo sa prozora i ono, to je to. Dobro, dobro je mesto. Tu sam samo čekao da vidim kad si više neko da uleti. Ali ono, polako su i oni išli. Eto tu smo već ono, 44, dobro je. Jedan lik je ovde, ja mislim da, teo je duđi, ali palio na zamku. Gledajte sad, gledajte sad, bam, palio na zamku, jeste vidite, čuli? Sad si mi otišao, naravno ubio ga, gdje si paš, jedan moj. 32, gledajte sad ovo. Ubio je sve moje sad. Znači ja sam pao, gledajte sad ovo, da, eto ja sam pao. Ostali smo dvojica protiv dvojice, ali konkretno jedna protiv dvojice. Sad je ovaj trčao da me oživi, svakom u čast. Da me on nije oživao, bilo bi GG, verovatno bi izgubili. Gledajte vi sad ovo, koja je akcija. Tu sad jednostavno čekamo, ne znam gde će da uđe. Eto, ostao da ja protiv dvojice. Uglavnom, kad ostanete protiv dvojice, trojice, jako je teško da izvučete. Jer ono, ne znaš gde će da uđe. Samo što jedan lik ostao i gledao je kamere, znači, ali je označio je, to jest nije ih označio nego je rekao meni, eto ovak sam skinuo. Ali gledajte sad ovo. Jedan pao, znači headshot, je dobio lik. I sad smo ostali jedan na jedan, znate kako sam se, kako je meni ovdje bilo toplo, znači iznojio sam se kolud, ne znam kad će da uđe, gde će da uđe, šta ima, da li će granatu da mi ubio, znači totalno sam bio zbunjen. Ali gledajte, gledajte sad, ovo je bilo ludo. Ne znam jednostavno gdje će da uđe. Gledam i gledam. Čujem eksplozije na sve strane, zbunjen totalno, ne znam šta će se desiti. Znači ono, a sva sreća što je ovaj lik sad, gledajte sad, sad će mi kaže. Moje vidite kaže da je door. Gledao je kamere i gledajte sad. To je to. Pobjeđena runda. Ja sam ubio ono, ne znam, trojicu, četvoro u ovoj rundi, ne znam, trojicu, valjda. Tako da... Da nisam ovog headova, bilo bi ono, ne znam. Eto, pobedili smo. Ovo je bio zapravo jedan od boljih gema u zadnje vreme što sam igrao. Bio sam eto prvi MVP. Eto, tako da ljudi, to je to. Vidimo se, ćao.